E, gde si, Ćale? E, gde si, mali, šta ima? Ma, išao do kioska da kupim onu instant srećku i možeš misliti, ogrebao sam auto. Zezaš, stvarno? Ma da, bre, na onu banderu kad sam izlazio sa parkinga. Idem da vidim s mamom imali šta se jede. E, tata, evo, mama kaže da je neko umro. Ma, boli me briga. Nego, jel plače? Ne. Kuku, meni to je neko od moje rodbine. Gde si, gangulice? Gde si, mesare, sedi? Mogli smo na fudbal večeras? Pa, mogli smo. Šta ti je? Gangulice, probao sam, popio sam onu tabletu za pranje sudova i iskreno ti kažem i dalje mi se sudovi ne peru. A jesi probao one u gelu ili si neke druge? U gelu, 3 u 1. Pa probaj sljedeći put one što nisu u gelu. Ma, neko je u seriji umro. E, Ćale, mi bi da idemo na fudbal. Dobro, ali nemoj da se iskaljate kao prošli put. Pa nećemo, Gangula. Ne kapiram kako ste se na terminu na parketu onako iskaljali. Pa, pored hale za fudbal se nešto kopa. Da, i? Pa, mesam se tu sabio da veže perku i ja nisam odoleo da mu ne lupim cajper. A kako si se ti onako zakrmadio onda? Pa, kada je upao rupu, rekao mi je da je video ninja kornjače. A ja sam kapirao, ako je tu Splinter, tu si ninja kornjače, sigurno. A i ja sam to morao da proberim. U suštini je to bio pravi pacov i ujao me. Morao sam na kraju dite da primam tetanus u hitnu i mesar je vrištao sve vreme. Bilo je strašno, Gangula, Splinter ga je ujao za prst. I onda je on stavio, pokušao drugim prstom da izvati onaj prvi, onda ga je ujao za drugi prst. I onda je Gangulica ovako radio s prstima, a onaj pacov sa repićem. Ajde, samo idite, molim vas. E, Gangi. Reci, dušo. Ko ti je ovaj Željko Limar u telefonu? Ma, ne znaš je ti. A što se smiješ, Gangulice? Ma, smiješno mi, neka školska drugarica se ispaljuje po Instagramu, glumi nešto. A kako? Ma, kao, izbacuje citate Andrića i Bukovskog, a u 6. razredu kada je nastavnica likovnog rekla da donese tuš, ona ponela tuš iz kupatila. Strašno! A ko je Bukovski? Pa ne znam ja, idemo na fudbal. Gde si, Gangula? E, gde si, Zoća? Šta radiš? Gledam ove račune za struju i sve ostalo, ne znam ko će bre ovo platiti. Važno obaveštenje. Naučnici tvrde da će za 2 dana u zemlju udariti meteor. Pa ekstra, ne moram da plaćam ovo sad. Šta ima kod tebe? Pa čuda neki dan, prvo sam našao šešir sa parama na sred ulice i onda je neki lik sa gitarom počeo da me juri. A inače? Ma, dolazi neki lik da vidi vikendicu da prodamo. A dobro, idi reši to, idem ja do lekara pa da se nađem u kafiću kasnije. Može. Okej. To je to, doktore. Dobro. Gangula, reci mi da li si nekad imao boginje? Kakve boginje? Uvek neki akrep i polovnjače, neke kršine imam, doktore. Samo se neki akrepi lepe za mene, ja da sa doktore, pa na kraju ću da platim i nikad u životu nisam želeo da plaćam to, ali ima da platim neku manekenku, starletu ili nešto i ćao. A mislili ste boginje one što izlaze po tijelu, jeli? Pa nisam imao u suštini, kao malog me vodili kod Zokije, ono kao valja se da primiš od deteta kad ima, da preležiš to dok si mali. Zokije je u Guinnessovu knjigu rekorda ušao 10 puta imao boginje. Fascinantno. A ništa, Gangula, onda samo da piješ vitamine i to je to. Dogovoreno, doktore. Ajde, sad vidimo se, treba da idem da pogledam neku vikendicu. Kakva slučajnost, ti Zoki prodaje neku vikendicu? I to je u suštini to, nadam se da vam se sviđa. A, super, i kuća, i plac, i pogled. Da, ali kao da neku zamjerku imate, jel cena u pitanju? Ma ne, nego baš bode oči, to jest ne sviđa mi se ona zgrada u komšiluku. Ma ništa, ne brinite, to je fabrika municije, može da eksplodira svaki čas. Da, mala greškica i svakako joj neće biti, i ode to, ne obazirite se. Ako je baš striktno da vam samo to smeta i da ne možete da čekate, evo i ja ću da riješim. Živkice, donesi mi onaj benzin za trimer i upaljač. Nemojte, zaista nema potrebe. Druže, trebaju mi pare, našao sam neki apartman u Buljaricama, nemam ti ja vremena. Dok ti popiješ kafu, ja sam to rešio. Halo, policija? Karamarkoviću, gledam više tebe nego svoju ženu. Pa, nažalost, Gangula. Šta je sad uradio ovaj moron? Krenuo je da zapali fabriku municije. Pa Zorane čoveče, to smo se dogovorili za novu godinu ako ne budemo imali para za vatromet, zašto sad? A čovek je hteo da kupi vikendicu, ali mu je smetao pogled na tu fabriku. Pa dobro, jeste ružna. Slušajte, volim vas i poštujem vas i pustit ću vas i ovaj put, ali daj se dovedite u red više ljudi. Hvala vam puno, inspektore, odužit ću se nekim servisom.
baš sad imam na 320D da uradim servis. Nisam znao da ste i vi u tom nekom debilnom svetu vozača BMW-a. Molim? Nego Ganguli, imaš li malo benzina, treba mi i za trimer da pokosim oko vikendice. Zadnjih 10 litera sam potrošio kad sam polivao oko fabrike. Aj, izvući ćemo i skoro senove na dizalicu u radionici. Aj, samo idite, molim vas. Okej, okay, inspektore, dovezite vi tu kršinu o mom trošku na servis, nije frka. Koji je rezultat, mesare? 7-3 za njih, Gangulce. Pa, boli me ruka malo pre kad sam pokušao one polumakacice da uradim. Šteta, bio bi to lijep gol, Gangulce. I je, nego video sam ti danas tatu u gradu. Stvarno, on ima brkove beše. Nema. A, onda je to bila tvoja mama. Pa, moguće. Bataljuj ovo, idemo kod dede. Ajmo. Kako da preteramo sve one katalizatore do Klagenfurta? Pa, ne znam, Gangulo, avionom jedinu. Pa i upravo si. Deda, mi smo! Otvori, deda! Opet oni. Da nam završiš onu priču kako ste Nemci streljali i ti spreživeo. Meni su bili gumeni meci, Ganguce. Možda su bili kožni meci. Samo idite, molim vas. Čini mi se da sam čuo nešto. Ajde da čujemo kako ste Nemci streljali. Ne znam šta mu je, nema ga već par dana. Ponovo smo se iskaljali kao kreteni, čale će nas kazniti. Gde su oni moroni? Gle, opet kaljave patike. Dušo, oni su opet iskaljali patike kao kreteni. Ma samo ih izbaci napolje. Joki, neću. 2 sata, Dušo, da li ih pustim unutra? Mesare, šta misliš, da li će nas pustiti u kuću noćas? A, Gangulice, ne bi rekao. Sveća što sam poneo ovu lampu, pa možemo se zezamo. Gangulice, nemoj mi uoči to. Ajkula, Drakula, mjau, mjau. Za Drakulu znam da ne postoji, ali šta ako se pojavi Ajkula? Nadula se na mene ko da sam ja znao da ona misle na patike, a ne na ona dva morona. Halo, doktore. Reci mi, kakva je situacija za onaj tvoj privatni avion da nam pretjeraš nešto do Klagenfurta? Dogovoreno. Kako ide, Sočo? Ide, još par komada. Hvatite da nema šanse, to je previše tereta. Ej, nemoj me, molim te. O, to ste vi, šta ste rešili za vikendicu? Avion je mali, ne može da stane toliko tereta. Slušaj me, prošle godine smo najmili isti ovaj avion i stalo je sve. U redu. Rekao sam da je previše tereta, srušit ćemo se. A gde se nalazimo, Gangula? Pa, nisam siguran, ali djeluje mi na istom mjestu gdje smo se srušali prošle godine. Bila je ovo duga noć, mesare. Ona tvoja ideja da se upiškimo da bi se zagrejali baš i nije bila dobra. Ma, video sam to na nacionalnoj geografiji nešto preživljava. Da vidim šta ima na TV-u. Desila se teška avionska nesreća na teritoriji Austrije. U avioni su bili naši državljani, ali su srećom preživeli. U pitanju su doktor, poznati automehaničar i lokalni malinar. Pa, u suštini znam dve osobe koje odgovaraju ovom opisu. To mora da su Zoća i Gangula.